Veremos se tiene que estar. Ne, Bezić. Belvički. Šova. Jedan po jedan. Odiš. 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 Koliko se, brojte ga. Odiš. Odiš. I ti odiš. I ti odiš. Ti odiš. Idemo se brzo. I ti odiš. I ti odiš. I ti. I posljednata. Krkuška, samo jedna krkuška. Lepenec. Dobra, konci. Pozdrav i za mačka krstevski, kada ti drugar gi puštaše. Evo, ima i takve denove. Ajde se zdravi, koliko nema.